Evo nas u novom videu, danas uređujemo Mazdu MX-5, baš me zanima kako mu ovo moj složiti, jer ovo je najmanji auto koji imam, nekako ovo ima manje od Golfa jedinice. Uglavnom, idemo sad do garaže, za sad još ne navlači toliko loše. Vidimo kako skreće, ajoj, pre loše, ali navlači onako, ajde. Sad ćemo vidjeti kad dođemo u garažu šta možemo napraviti od nje. Zanima me da li se može to napraviti da lijepo izgleda. Evo nas u garaži, ajmo. I evo ga, auto je gotovo, ja ne mogu vjerovati da smo mi dobili preko 400 ocjenu za ovaj auto. Oj kurac. Kako će ovo ići, baš me zanima, znači izgleda će se moći dobro napraviti. Čim stave dobar branik prednji, ja mislim da je ono ima šansu auto da se dobro uredi. Ajmo vidjeti šta možemo na njega sve staviti. Dobro, ovo kao možemo, ali ne moramo zbog bumpera, nema veze. Farovi. Šta se može staviti, uda, to ćemo staviti u originalu. Šteta što se ovo ne može mijenjati, može da se mijenja s ovim. Da, ali ovo vratan ovaj. Ne vede, ajmo. Uuu. I sunce, znači ovo će biti zverka mala. Ajmo, Windows potamnit. Krov ćemo definitivno promijeniti. Koji će mi kurac ova krpa gore. Tako. Dobro, ajmo sad, čekaj. White body, daj white body nešta. Stavit ćemo ovo najšire. Side, daj da vidimo šta ćemo staviti. Ovo najšire, opet to je najniže. Da popuni malo izgled. Na ovoj će pasati ovi. Tako, sad zadnji. Čekaj. Zadnji bok, da vidimo šta ćemo. Isto ćemo staviti, da. Dobro. Ajmo bumper, daj nešto dobro, daj to mi reci. Ali će dobro izgleda kad se spusti. Čekaj, disca, ne, stani. Svjetla. Ovo izgleda užasno. Stavit ćemo ove, nek se malo vidi. Dobro. Tiče toga, to difuzer, dajmo nešto, a opet isto ćemo staviti ovo najveće, a uspuh. Ovo da, može, ovo ne dobivamo često da biramo tako. Trunk lid, šta možemo tu napraviti, možemo ostavljati spoiler onda, ili ne. Ovo možemo još i spoiler staviti, super. Ovaj ćemo staviti, mislim da mu dobro stoji. Sound system ništa, roof jesmo. Bokove jesmo, outbook jesmo. Pragove jesmo, sve smo sredili. Ajmo failure naćemo neke brutalne da usavršimo ga. Pošto 400 ocjena jebote ovo će letit, znači čekaj di sam. Da, ove nisu loše. Nisu isto loše. Nema nešta. Ovo neće biti, koje su 18. Ovo će biti dobro kad se složi. Još neku boju, nešta ćemo staviti. Biće odmah ljepše. To, gume, stavit ćemo. Ne, dobra, idemo što Speed Hunters. Nije bitno toliko. Jednako to skoro nikad nje ne vidimo. Koji smo rekli? 18. To ste. Šteta što ne možemo još veće gume staviti. Jel' to gume. Stavili smo Speed Hunters. Ajde to. Da sad ćemo gume ostaviti. Ajmo ga spustiti. Tako.
efekti, idemo staviti zračni uvijes. Ne znam se je li se spustio, nije, ali je, nemam pojma. Di smo stali, čekaj. Idemo na paint. Da vidimo šta će njemu pasat. Šta ovo candy nešto. Not bad, ali nećemo tak šta. Ništa. Evo ovak šareno, nećemo loše stajati. Da, stavit ćemo ovo. Dobra kombinacija, roza, svjetlo, plava, to znači sad idemo na pelje, idemo farbat. Primary color nek bude roza. Ne, čekaj, zašto je to primary, zašto nije discard? Dobro. Evo ga, roza, samo moramo, šta je ovo prvo? Znači samo neki odsjaj. Tako, možda svjetlije. Ne, evo, to je to. Ne, ja kada stavim to na sve. Tako, i sad ćemo ostaviti svjetlo plavo i mislim da će to biti dobro. Kad imamo gore ponuđeno. Tako, samo... Stavit ćemo ovo, opet sam tu, sam na prednje. Ne! Wall! Dobro, ajmo paint, ne. Efekt i sad ćemo staviti plavo. Leši. Plavo. Kako je, jedva čekam da isprobamo ovu VR. 400 plus ocjena. Ajme, ajme, ajmo još zvuk. Se čuje. Tako. Tako. To je to. Auto je spreman za test. I evo nas u utrci, ovo je prva 400 plus utrka. Zanimljamo kako će ovo proći, pošto igram na hard, auto je 400 plus, pa ajmo probati odmah boost do kraja. Mazda ide ko luda. Znači, drži se dobro. E, sad se sjebo. Od ovaj lik prođe. Dobro, ne! Rekao ove prilike da ode na prvo mjesto i ja se slupam u isti kamion. Dobro, drugi sam. Ali ide dobra maza i dobro se drži. Definitivno, evo što se sad tiče ovog što smo isprobali. Toliko ove utrke, auto je dobar za utrke. Dobro se drži, dobro navlači. Dobro se može urediti. Sam ja od njih, jao, ne, sad se slupat. 24%. Gledaj što ide ovo malo sranje. Dobro. Jedan je tu iza mene, jebo ga otac, ne znam šta vozi. Skoro sam se sjebo. A ne, ćeš mi pobeći. Ništa od toga, druže, idemo mi na prvo mjesto. Mići se. Alo, skini mi se s kurca. Ne, dobro je, dobro je.
Ne, nisam mogao izveći. Držim da skrene, ali ništa od toga. Ovaj zdravo je. Kako se ja slupam u svaki jebeni auto, to mi nije jasno. Oni 59% jebote dugačka ova utrka. Kako? Dobro, idemo i dalje, navlači auto jebote u brdo. Neću ti pustiti da mi prođeš, ej, nemam šanse. 75%. Ne damo se, ne damo se. Jao, e, sad tu treba se vidjeti ove trake jebene. Tu stave ono nešto, bljeje do jedva da se vidi išta. Ajmo poveću. Koliko možemo. Dobre, napravili smo distancu 96%. Osvojit ćemo ovo. I ajmo jebote, Mazda ide ko luda, nema šta. Definitivno preporučavam za utrke. 58.000 bodova, super. Ništa, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, nadam se da je bilo zanimljivo, da imamo neke nove izazove, ali to nećemo sada, uglavnom vidimo se u idućem videu.